Dobro, Čiča, šta mi sad da radimo? Plati ti mi prelaz preko Oranja! To neće moći. Neće moći. Ajde, vozi dalje, šta se zamajavaš? Vozi, Miško, pali! Čiča, mi moramo dalje. Dobar dan, prijatelju, moj si u kvaru, hoćete se nazad. Kako u kvaru? Vojska je neki dan prevračala topove, dazga su popustile. Vi za Beograda, vi kao da ste pošli u Bežaniju. Bolje se vratite. Bolje se vraćamo. A ti će da se vraćamo.